c'est moi Laurel, c'est toi Hardy. Stalio i Olio. Laurel, c'est moi Hardy, et nous sommes de bons amis. Quand l'un y va, l'autre le suit, toujours ensemble, toujours unis. On se dispute, mais qu'est-ce qu'on rit, nous sommes Laurel et Hardy. Quand je fais une grosse bêtise, je me mets vite à pleurer, parce que j'ai peur de me faire disputer. Quand tu fais une grosse bêtise, je me mets vite à crier. Mais je t'ai vite pardonné, je ne suis pas rancunier. C'est moi Laurel, c'est moi Hardy, c'est toi le gros et toi le petit. C'est moi Laurel, c'est moi Hardy, et nous sommes de bons amis. Opasna mašina za šišanje trave. Stalio, uspeli smo. Pošlo nam je za rukom da sami montiramo mašinu za šišanje trave. Prava divota. Rekao sam ti da neće biti teško. Uštedili smo $20, pošto smo je sami montirali. Drži, Stalio, tebi pripada čast da je staviš u pogon. A šta ću s ovim, Olio? Time se pokreće mašina za šišanje trave. Hvala ti što si mi to rekao. Hajde, dži, mašinić, ajde, dži. Ma ne tako. Jednostavno obotaj oko startera. Evo ovako. Sad povuci. Čekaj. U pomoć, Stalio, zaustavi mašinu, Stalio. Ne znam kako, Olio. Učini bilo šta, ali učini nešto, požuri, isključi mašinu. A sad, pošišaj travu dok se ja odmaram. Važi, Olio. Stalio, ne tako brzo. Ne tako brzo, koči. Pa ne mogu. Stalio, gledaj kud ideš. Pa ne mogu, Olio. Siguran sam da me ovdje ta mašina neće naći. Ne! Bravo, Stalio. Nadam se da si sad zadovoljan. Pa nisam ja kriv, Olio. Sad sedi tu da mogu stalno da motrim na tebe dok šišam travu. Važi, Olio. Pazi, Olio. Budi miran, ja vozim. Olio, pazi. Šuti, pogledaj šta si opet uradio. Žao mi je, Olio. Veruj mi, nisam namerno. Znaš, čini mi se da nikad do sada nisam vidio tu ulicu. Mir, Stalio. Čini mi se da sam čuo sirenu. U pravu si. Mora biti da je negde požar. Stoj, zaustavite tu spravu, ukočite. Ne znamo kako se koči. Samo pustite upravljač. Ovako? Kako se ranije nismo setili, Olio? Sreća što nam je saobraćajac kazao. Sad obojica dođite ovamo. Naravno. I zahvaljujem vam jer ste herojski pokušali da... Dosta o tome. Hapsim vas zbog prekoračenja brzine, neposlušnosti prema vlastima, vožnje neregistrovanim vozilom, kršenje saobraćajnih propisa i... Hej vi, ne dirajte upravljač! Je li ovo ovde? Vratite se! Ne govorite mu to! U pomoć! U pomoć! Olio, u pomoć! Pazite! Upozorio sam vas. Ovamo! Bravo, uspeo si. Znaš li kako se ovo zaustavlja? Ne znam. Budi miran. Kakav je to čudan zvuk. Izgleda da je mašina za šišanje trave. Izgleda da si u pravu. Ne! Stoj! Stanite! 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 Stanite!